jel bi ga jebao, ali on nije peder. Ti si vulgarna. A ti jesi. Ti si vulgarna, ti si bezobrazna. Ja sam najgora. Njemu si govorila da je peder. Jesam. Za njega si govorila da je peder, sad kad ti ne odgovara. Jesam, u svađi. Atmosfera. U svađi, da. Sad za mene govoriš da sam peder. Meni uvek odgovara, ali neće niko plakati zbog tebe. Ne, ti igraš kako vetar duva ovde. Za njega si to isto govorila, sad govoriš za mene. Priznaj da si peder. Za njega si to isto govorila, sad peder. Govoriš za mene. Ali mene ne možeš da poremetiš. Ali ti si peder. Ja sam mentalno jači od tebe i svih ovde zajedno. Ti si peder. Samo nemam potrebu da vam se suprotstavljam. Ti si peder. Vređe me, Zorice. Ti si peder. I udiši ovaj smrad. A to je istina. Ajde, be, udiši pomeri. Udiši ovaj smrad nikotina. Pomeri se, pederčino. Koji si sama napravila. Ajde, udiši ovo. Nemoj da me pljuješ, pederčino. Beži. Udiši ajde. Zlo. Ajde, da vidim koliko beži, zla imaš u sebi. Ajde, beži. Udiši ovo, Zorice. Ajde, udiši. Izvoli, udiši. Ja, stvarno smešno, ajde. Izvoli, udiši ajde, ovo. Ajde, geju, ajde. Ovaj dečko te neće... Vređaj, slobodno, ali ne možeš da me uvrediš. Ne vređam te, to je istina. Istina je da si ti zla. Jesam, ali ti si... Loša. Ali ti si peder. I monstruozno nastrojena jesam, osoba. Jesam, ali ti si peder. Na, monstruozno nastrojena osoba. Ti si peder. Koja ovde ti pokušava peder. Da sprovodi neko zlo, ti ali ti gej. Ne uspeva. Ti si gej. Udiši ovo. Ti si ajde. Gej. Ti pokušavaš ajde. Da napraviš ljude da su, udiši. Da su gej, gledaš muške polne organe. Udiši, ali ajde. Ali se ne sviđaš nikom, jesi još ružan. Još vulgarnosti priča, jesi još. Jesi ružan. Još, ajde da vidimo šta još ima u toj vreći pederu, zla. Pederu, pederu. Udiši. Pederu. Dublje, Zorice. Ajde, gej. Dublje, diši, Zorice. Pederu, pederu. Diši. Pederu, nikotin, ajde. Pederu. Polila si me nikotinom. Onda udiši. Pederu. Diši, Zorice. Pederu. Diši, Zorice. Pederčiću. Ne možeš da me uvrediš. U stvari ti si travestit. I to možeš da mi pričaš. Da. Ajde. Noću se obrčaš u žensko. Samo diši. Diši. I onda dublje, Zorice. Guze. Ono što se prestači, što si ti. Diši, Zorice. Izvini, pokrešila sam ti, ti si travesti. Travesti. Slobodno pričaj šta želiš, ne možeš da me uvrediš. Tranđa. Ajde, udiši ovaj nikotin. Tranđa, čao. Ajde, zlo. Samo nemoj da mi se približavaš na metar. Ajde, odmakni. Nijesam ti se dovoljno približio da udišeš ovo što si poslala po meni. Ajde, odmakni se. Ajde, ajde. Ne. Tranđa. Ti trebaš da udišeš ovo jer ja upijem ovaj nikotin i uživam u nalepljenom nikotinu na mojoj koži. Tranđo, ne dohvataj me, Tranđo. Diši. Ne dohvataj me, Tranđo. Udiši ovo, ajde. Ne dohvataj me, Tranđo. Smešan si, Tranđo, ajde. Jel ti prija ovaj miris? Smešan si, Tranđo. Jel ti prija ovaj miris? Da, jako, veruj mi. Tebi iz usta smrdi na pepeljaru. Tačno, pušač. A sad udišeš ekstra miris sa moje kože, nikotinski. Je. Tako je. Ajde, još, evo se vrata. Ajde, ajde. Evo se vrata. Ajde, Tranđo. Ajde, ne volim travestika, ajde. Veš. Jel lepo mirišem? A? Odlično, fenomenalno. Na cigare? Da. Diši, Zorice. Ja normalno dišem, naravno. Dublje! Ne deri se. Dublje! Ne deri se, ljubavi. Tranđić. Dublje diši. Ne deri se, Tranđić. Udiši svoj rad koji si polila Tranđo, po meni. Tranđo, ne deri se, Tranđo. Ne, ja ne vičem. Ajde, skloni se. Ajde, neću. Ajde, Tranđo, ajde, molim. Ajde, neću. Ajde, Tranđo, ajde. Ajde, neću, vređa me još. Ajde, Tranđo. Hoću da me još vređaš. A, to tebe pali. Ajde da pokušaš da me uvrediš. Samo neću niko da te jebe ovde. Ajde, pokušaj, udiši ja, ovo. Ajde. Ja. Ajde, pokušaj da me uvrediš. Ne, unosi mi se u lice, Brenda. Ne, ovo je samo miris tvog parfema Tranđo, koji si posula. Tranđo, ne unosi mi se u lice. Tog klozetskog parfema Tranđo, koji si posula po meni. Tranđo, ne unosi mi se u lice. Ajde, udiši ovo. Tranđo. Udiši. Tranđo. Udiši, Zorice. Tranđo, skloni se. Neću. Da sedam se. Buba švabo. Jesam buba švabo. Buba švabice. Jesam. Ajde, diši. Ajde, Tranđo, skloni se. Diši. Ajde. Dublje. Ajde, Tranđo. Dublje. Pa ne jebete niko. Dublje, diši, Zorice. Ali niko nešto te ne si malaksala. Pa ne, ti sad imaš neke seksualne fantazije da bi će neko od pozadnje da ti ga... Idi obuci suknjicu. Diši. Idi obuci suknjicu. Diši, to ću za jedan utorak. Ajde. Idi obuci suknjicu. Diši. Idi, Tranđo. Obuci ajde. Suknjicu, Tranđo. Diši. Tranđo. Diši. Ajde. Obuci suknjicu. Diši. Skloni se, ajde. Dosadan. Diši ovo, ajde. Dosadan si, majke. Što si me polila kad nećeš da mirišeš nikotin sa moga tela? A naravno da mirišem. To meni ne smeta, samo si dosadan. Miša. Dosadan? A dosadan si. A ti si dosadan, samo ti to još ja niko nije dovoljno dobro rekao. Da, ti si dosadan. Jesam. Jedna džangrizava žena puna zla. Jesam, da, tačno, ti si dosadan. Tačno, Tranđo, tačno, Tranđo. Da.
da izmisli još nešto. Ne. Feder, tranđa, imaš još nešto. Ne, ne, samo si tranđa. Izmijem. Može, okej. Okay. Za tebe sam tranđa, tranđestit. Za ceo svet, što svi ajde, znaju. Ajde, pričaj još nešto. Ništa, samo to. Ajde. Ali udiši ovo. Ajde, dosada si. A majke mi dosadan si. Udiši, Zorice, molim te. Beže, ajde, dosadan. Nisam dosadan, polila me nikotinom. Stvarno si dosadan, ajde. A dosadan je, Brenda, ajde. Ajde, Bubamaru, pa polila si me. Ali ja gledam seriju. Ajde, vređaj me. Pa ne, ne. Ajde, psoj me. Ajde, pokaži zlo. Samo, ja jesam zlo, ali stvarno. Pokaži zlo ka meni. Ali si dosadan. Želim to da čujem, da vidim. Ne, ja tebe volim, samo si dosadan. Ne voliš ti mene. Dosadan. Ljudi koji se vole, tako se ne ponašaju. Ti ne voliš nikoga. Ti ne voliš nikoga. Ne volim, tačno. Ne volim. Ti ne voliš sama sebe pre podne. Ne volim, tačno. Da. Tačno. A onda mrziš ceo svet. Istina. To si ti. Jeste, dosadan si. Ali ja tebe još ne vređam. Brendu, ne dosadan si. I ti si dosadna. Pa pusti me da gledam seriju. Ja sam te zvao kada sam se raspravljao sa Nikolom. Dosadan si. Došla si sama. Ne može dete da plače. Sve se mešaš. Ne može da nije plače. Nije dete, ima 25 godina. Ne može dečko da... Za mene je dete. Za mene je dete. Ja sam se ja da vidim zašto plače. Ne, on je plakao zbog tebe. Zašto je besan? Ti praviš ovde plako gej priče. Zbog tebe. Ti praviš loše priče. Za njega si pričala da je peder, ja da se loži na mene. Pa zato što si ti tranđa. Vređala si ga da je peder. Sad zato vređaš mene da sam peder. Tranđa. Pa gde ti udaraš? Probušena si. Ti si tranđa. Gde udaraš? Probušena si. Pa ti si probušeno javno, davno. Polila si me. A ti si probušeno davno. Pa ti si budjeti razvaljena. Ajde još vulgarnosti pa da eto, čujemo. Pa evo to. Ajmo te vulgarnosti sa estrade. Dovoljno. A šta si ti? A šta ti radiš? Ajde, još vulgarnosti sa estrade. Jebeš se za lovu. Ti se jebeš za lovu. Još vulgarnosti. Koliko naplaćuješ? Jel to radite na estrade? Tranđo, tranđo, koliko naplaćuješ? Ajde, ajde još da čujemo šta koliko ti imaš naplaćuješ, da ponudiš u svom dijepa. Evo imam, pa ja sam glupa, prosta, najgora, je to. Ne, udiši, ajde. Dosadan, ajde, ajde dosadan. Ajde, vređaj me. Ajde, nije mi dosadno, sad mi je baš zabavno. Dosadan si, tranča. Kome ćeš ti da pretiš u realitiju? Ja tebi ne pretim. Kome ti pretiš? Šta ti hoćeš? Ja tebi ne pretim. Koga ti polivaš? Tebe. Buba švabice. Tebe. Tebe, Bubamaro. Ajde, vređaj. Tebe, Bubamaro. Ajde, udiši ovi nikotin. Mnogo si ružan, beži. Skloni, sanjaću te, ajde. Skloni se. Ne želim da ti budim lep. Ružan si, ajde, skloni se. Ajde, neću. Jel tebe neko zvao? Nije, sama si došla da sereš. Nije ni tebe niko zvao. Hvala. Da. Hvala, ti sereš već dva meseca s ovim dečkom. U tvojoj glavi je sranje. Pa tako i vidiš sranje. U tvojoj glavi je perverzija. I čuješ sranje. U tvojoj glavi je perverzija. U tvojoj glavi je sranje, pa zato i pričaš sranja, zato i vidiš sranja, zato i čuješ sranja. Ljubavi, u tvojoj glavi je perverzija. Ali ja sam purpurno egzotično biće. Jeste, jeste tranđa. I tranđa. Tako je. Da. Ima li još neka uvreda za mene? Nema, pa nema. Ja... Ajde još nešto, izmislim. Pa nema, ne izmišljam, to je istina, ma to je istina. Dosadno mi je. Ali meni... Hoću da ali... vidim demonstraciju tvog zla trenutno dok upijam ove nikotin ja gledam, na svojoj koži. Samo nemoj da me pljuješ, molim te, ja gledam seriju. A devalvirala si mi nikotin, kožu nikotinom. Nikotin mi ne smeta, samo nemoj da si dosadan, gledam seriju. Nemoj da me pljuješ u stvari. Udiši ovo, ajde. A pričaj šta god hoćeš. Diši. Pa ja normalno dišem, naravno. Ne dišeš. Ma daj mene na seri, ajde skloni. Diši. Dosadan si. Diši, Zorice. Dosadan si. Udiši duboko. Dosadan si. Ona je dosadna.